Ćao ljudi, ja sam Matija i ljudi, danas ćemo igrati Unfair Mario. Da, ovo je prva epizoda Unfair Marija, već sam zakla. Tako da, hajmo da igramo. Je, tu, potpuno se, dobro je. Ne, moj bože, zašto? Idemo, dobro je, skoči. Šta? Moj bože. Dobro je. Znači prvo 3 bloka. Ok. Dobro. Zašto sam se vratio? A daj. Dobro je. Skoči tu. Šta? Ne. Skoči, dobro. Ovdje, bravo. Proti bloka. Spusti se tu. Popni se. Bože. Dobro. Dobro. Popni se. To spusti. I... checkpoint. Oh yeah. Wow. Ok, sad skočimo ovdje, trčimo, preskočimo ovo. Ok. Skoči tu, bravo, skoči tu, bravo, preskoči, preskoči. Prešli smo nivo. I onda nivo 2. Pokušat ću da stignem čak i do nivoa 3. Da ga pređem, to jest 2. Ali kako sam počeo. Ok, tu, sad ovdje. Dobro. Ok. Sad idemo ovdje, pa ovdje valjda. Dobro. Skoči. Tu dole. Prođi. What? God, stigao sam do checkpointa. Tu, skočiš tu, spusti se dole, idi napred. Preskočio, ok. Checkpoint, jej! Idemo dalje. My god! Vjerojatno je tu negdje zamka, posto ne vjerujem baš da ostaje tako cijelom dužinom. Oh my god. Kaže mi. Gdje? Wow. Tu. Daj. Šta? Dobro. Polako. Tako, skoči tu, skoči tu. Skoči tu. Dobro je. Ovdje. Ovdje. Preko. Dobro je. Idemo. Samo da pogledam koliko snimam. Ok, 4 minuta. Idemo još jedan. Idemo još jedan, pa zavisi koliko nam sada bude trebalo vremena. Ja skloni se. Ok, mislim da će ovdje nešto da... Kao što sam rekao. Pa kako da preskočim do tamo? Možda znam što. Ovdje li unutra? Ok. Dobro, ukapirali smo. Sjajno. Kako mi zanijeta? Jedan blok je bukvalno trebno sam. Pa ti mene zezaš. Preskoči, dobro. Oh my god.
Dobro. Okej. Va. Sjajno. Prosto sjajno. Va. Da, obvezno posjetite kanal Universal Games, pošto izaći će danas, možda čak i možda sutra, 2 videa sa mnom, to jest možda jedan, tako da posjetite ih. Minecraft je. Tako da također od mene možete da očekujete uskoro Minecraft, možda čak i sutra. Tako da pogledajte ih i subscribe-ite im kanal, lajkujte i šerujte. Tako da, hajdemo. Okej, dobro. Na početak. Anfermarija. What? Nisam ni pipnuo. Okej. Idemo. Dobre. Sad ovdje na sredinu, ne na kraj. A daj! 69 puta sam... 69 puta su me ubili. To sam crko. Sad 10. Je, zaokruženi smo. Je. O, he. Zaleti. O, moj bože. Oh my god. Stvarno? Ne mogu da verujem. Prosto ne mogu da verujem. Okej. Tu. Preskoči. To! Popni se gore. Oh my god. Stvarno? Sve. Ne! My god. Ne mogu da verujem. Ne! Bože. Uj, sam malo. Dobre. Tamo. Stani. Dobre. Preskoči. O! Sjajno. Zašto? Zašto? Dobre. Tu. Na sredinu. Ok, vrati se. Dobre. Oh my god. Sad ću da se čeka malo da prođe. Spusti se dole. O! Ovdje će nešto da se desi. Oh my god! Wow. Stvarno? Ne mogu da verujem. Preskoči. Ovdje na sredinu. Ovdje na sredinu. Ajmo sad. Šta ajmo? Šta ajmo kad su me na tupovom bloku sam... Zašto je sklizno? Anfermarija. Stavno si... Anfer. Da. Stavno nisi fair, znači nisi fair, možda mi to pomogne. Možda mi to pomogne da prođem. Nisi fair. Ne, neće. Dobro, pokušat ćemo ovako, fair si. Veoma si fair. Toliko si fair. A nisam se približio. Sada da se skoncentrišemo. Ajde, polako, vrati se, skoči, preskoči, dobro je. Sad će ovo ovdje. Ja skočim ovdje, sad ćemo ovo se čekati da ode tamo, pa da skočimo tu. Checkpoint! Je! Ovdje nešto mora se desiti. Pada!
A, logično. Fermar. What? Oh my god. What is this? Ne mogu da pravim. Really? Oh my god. Daj! Nemoj. Nemoj. Zašto? Pa koliko? Moj Bože. Pa vrati se. Ne. Jej. Zašto? Što ti postojiš? Ko je napravio ovo čudo? Očekujte nastavak, da. Pošto mislim da će ovo veoma da vas zabavi. A mene neće. Jer svima se sviđa. Neko gubi živce na ovakve... Da! My god! Da li je moguće? Okej, stani tu. Stani dođe, ti stani tu. Aj, 100 puta sam rekao. Da li je moguće ovo? My god! Tako da rage quitujem. Čim da isključim ovu igricu tupavu. Zašto? Idemo. Najkrat. Koliko je snimam? 12 minuta. Ok, mislim da bi bilo trebalo da stane. Ok ljudi, to je bilo to za epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!